Super Radio predstavlja. Dragi slušalci, dobar dan i dobrodošli. Novo izdanje emisije Kul Presek na Super Radiju upravo počinje. I danas govorimo o kulturnim dešavanjima u našem gradu, govorimo o aktivnostima mladih ljudi i sve ono kako da potpunite svoje slobodno vreme, bliže nam se vikend, a ima Boga mi podosta dešavanja. E sad, znam da ste juč čuli da ćemo govoriti, da ćemo ugostiti dvojicu Nišlija, studenata koji su odlučili da pokrenu kurirsku službu biciklom u našem gradu i tamo što su krenuli studenti da zarađuju svoj džeparac, njima došla finansijska inspekcija, tako da je sve to onako stopirano na neko vreme, ali eto, ko zna, možda su baš oni ljudi koji narodski rečeno zgrću najviše para i ojede naš budžet, tako da njih dvojica, nažalost, danas ne dolaze u studiju za operadija. Avanturistička trka u Jelašnici. Više o avanturističkoj trci u Jelašnici govori direktor trke Nemanja Čizmić. U izdanju izdavačke kuće Laguna danas izlazi štampe knjiga Plodovi na vetru, a knjigu nam predstavlja Anita Momčilović. Za sve vas koji želite da iskoristite lepo vreme u nedelju, vožnja do Čegra biciklom, ali i promocija knjige Nomad Snežane Radojčić. Više o ovim dešavanjima nam govori iz udruženja Karavan Team. Vlada Stanović, PR bioskopa Kupina, nam predstavlja novi repertoar i naravno poklanja karte za vas koji ste najpažljiviji na času. Petak, dan za Politikin zabavnik i Marko Jerinić, novinar Politikinog zabavnika, lista ovaj časopis. Nije praksa da odmah na početku emisije krenemo i sa prvim gostima, ali eto, jedna lepa stvar u našem gradu, pozitivni ulični festival, 4. jun, Dušanova ulica, a više o pozitivnom festivalu govori nam dama koja je prošle godine sa svojim studijom glume teatar, izazvala veliko interesovanje bilo i Boga mi, ona je tu da nam predstavi šta su to njeni polaznici pripremili za ovu godinu. Moja današnja gošća i prva gošća za danas je akademska glumica Katarina Grubišić. Dobar dan i dobrodošla. Dobar dan, bolje vas našli. Da li laska ova titula da ste izazvali najviše interesovanja prošle godine? To kažu i organizatori, ali i posetioci. Hvala vam prvo na tako divnu komplimentu. Bilo je to naravno još ovaj posetilaca koji su tada bili izazvali isto ovaj dosta toga, ali mi jesmo, znači, za taj, da kažem, dečiji program stvarno dosta toga ovaj izazvali, jesmo imali baš raznovrstan program. E sad, da li je glumi, da li je pozorište mesto na ulici? Da, naravno da. I ovaj, nekada se, kažem, ljudi se okupljali na ulicama, glumci bez ikakvog govora ovaj, izlazili samo obučeni u kostimima, maskama i uživali naravno ovaj, u tome i pokazivali jedan najobičniji život kako može izgledati ovaj, samo pokretom i samo mimikom. Da li su vaši glumci u teatru zadovoljni kada idu na ulicu ili su ipak onako možda ponekad i skeptični i kažu kako li će to da izgleda sada bolje, možda sala neka, pozorišna sala? Ne, naprotiv, oni su baš dosta ovaj, oduševljeni s obzirom da su to ovaj, klinci ovaj, od 7 do 18 godina različitog uzrasta sa naravno različitim programom koji će ovaj, predstaviti i koji su predstavljali prošle godine i sada, ali generalno jako uživaju i to im je, verujte mi, mnogo veći doživljaj nego, ovaj, nego kad su na sceni. Naravno, scena je nešto posebno i scena je nešto nezamenljivo, ali je ulica neka prisnost sa publikom, neka igra koja njima je stvarno jako znači, a publika onda vidi skroz nešto drugačije, drugačiju igru, drugačiju tu bliskost sa tim, eto, glumcima, za klince to je jedan doživljaj stvarno sjajno. Za 4. jun, šta je ono što je Studio Glume Teatar pripremio na ovom festivalu? Mi smo pripremili dve predstavice. Prvu predstavicu ćemo igrati negde oko 11:30, tačnije. Predstava se zove Princeza na zrnu Mambo Graška.
to je jako interesantan tekst koji smo mi onako nešto prerađivali i tako, koji smo već baš dosta dugo godina igrali, pa sad smo u novom ruhu ga obnovili. Igraćemo još jednu predstavu, ona će biti malo kasnije, znači negde oko 6 sati. To je malo, jel to, kao za ozbiljnije. Za užijanciju, zove se Sedam Snežana i Patuljak. To je malo izokrenuta predstava, nisam pogrešila, jesu Sedam Snežana i jedan Patuljak, nisu, znači nisam pogrešila. To je napisao inače naš pisac Tode Nikoletić. Mi smo i tu predstavu stvarno dosta igrali, putovali na raznim festivalima i čak što više prošle godine smo isto igrali na ovom festivalu gde su roditelji dolazili i znači sa ulice koji su nam prilazi kao molim vas gde možemo doći da dogledamo kao ovako nešto jer im je bilo stvarno jako interesantno. To kasnije onda će imati, radili smo koreografije razne, iz raznih naravno mjuzikla, prvi će biti Chicago, poznatog brodovijskog mjuzikla, onda smo pripremili, da kažem, malu bruleskicu, neku koju smo mi malo tu preradili, nešto naravno za klince koji imaju 18 godina, 19 i 20, koji se zove Be Italian. I posle toga imamo još jednu koju smo uradili sa nekim malim klincima, to je iz mjuzikla Annie. Tu nama peva, tako je, da, iz mjuzikla Annie, tu nam peva naša poznata nišlika, verovatno poznata i našim malim klincima, Una Dimitrijević. Ona je tu glavna što se tiče tog pevačkog dela. Inače, kompletnu koreografiju i sve izvede iz njene grupe dece, znači iz našeg studija. Una inače isto pohađa kod nas. Tako da, Una će imati svoj koncert kasnije, koji će negdje biti, ja mislim, da li oko 6 ili 7 sati. Uveče pred veliki nastup ovih ostalih bendova, znači da prvo napravimo nešto za dečicu, da deca mogu da se zabave i da isto čuju stvarno dobru i kvalitetnu muziku, jer je u stvari i cilj pozitivnog da se vrati ta dobra i kvalitetna muzika kao što i nekada bilo i da se svi vratimo u tu Dušanovu i da svi budemo pozitivni i nasmijani. Tako da će i ona izvesti stvarno jako par interesantnih pesama koje su jako približne njihovim uzrastima, znači deci 10, 11, 12 godinica, gde će stvarno biti onako zabavno i slušati i igrati. Hoće li biti odmora za glumce iz studija teatar ili se oni druže u pauzama dok ne počne sledeći nastup? Dok ne budu sledeći nastupi, mi smo organizovali da budu razne animacije, razne igre, da prosto to stalno imamo neka dešavanja. Dešavanje će biti tipa, bit ćemo skakanje u džakovima, vuča konopca, bacanje kamena s ramena i imat ćemo raznih, znači imat ćemo neke prskalice nekim vodom gde treba da se nešto ubaci u nekim kanticama i tako dalje. Znači sve nešto što su deca možda zaboravila u današnjici na veliku žalost, eto mi da se potrudimo da to nekako vratimo i da deca stvarno dođu da se igraju. Biće čak nešto jako interesantno, ali ne samo za klince. Biće to nevezano samo za studiju glume teatar. To smo organizovali, pozitivni je festival to organizovao, a to je da premotavamo kasete olovkom kao što smo mi to nekada i radili. Audio kasete, da. Još i snimanje neke omiljene pesme, pretražimo radio stanice. Da. I onda naravno uleti ti reklama i onda ne možeš da snimiš celu pesmu, da. Tako da, eto, to je u stvari svrha celog kompletnog tog pozitivnog, da vratimo sve to, da taj duh Dušanove koji je nekada u tim 80-im godinama bio stvarno jedan kult, nešto najbolje, jedan happening koji je obeležio stvarno dosta generacija. Meni je stvarno jako žao što to naše generacije sad i naše deca ne mogu to da vide, ali upravo zbog toga je sad i taj pozitivni napravljen da se vratimo, da imamo tu celu priču, da možemo da klinci vide tu, da vide šta se nekada dešavalo, da čuju tu dobru muziku, da imaju puno onako entuzijazmu u sebi, puno da budu pozitivni, zato se i zovemo pozitivni. U svakom slučaju, jedno slavno održavanje 4. juna. Sad, kako su klinci reagovali kada si im rekla, drugari, družimo se 4. juna, bit će dosta obaveza i ne znam da li smem sada da odreagujem, ali to je bilo
sam se čiju. I upi, to je fenomenalno. Pa verujte mi, ne samo klinci što su se oduševili, mnogo ljudi koji su prošle godine bili na tom uličnom festivalu, stvarno su svi bili oduševljeni. Jedva čekaju, jer mislim da je to prosto ovom gradu i potrebno, da grad je željen takvog nekog happeninga i da treba nešto tako da se dešava. Pa ja kažem, eto, dajte da setite generacije koje kad smo izlazili u Dušanovoj ulici, to je bio kao skup, to u kola nisu mogli da prolaze, mislim, to je stvarno bilo nešto divno. E tako želimo i sada da prosto i ti naši klinci osete to što je divno. I svi se raduju, jedva čekamo prosto da imamo taj raznovrsni program, da publika dođe da vidi, da osetimo tu publiku, taj ulični, da vam ne bude uopšte žao što ćete se isprljati, što ćete leći sa onim kostimima dole na zemlju i da je to igra jedna divna, stvarno divna. Šta je ono što nas još očekuje 4. juna u Dušanovoj ulici? Očekuje nas stvarno svašta. Uh-huh. I stvarno program je okupljamo slikare, muzičare, znači razne sportiste, zabavljače, dolaze nam, što je jako interesantno, štulari, da, razni žongleri, ulični, znači svirači. I kažem, eto, to malo pre što sam rekla, vraćamo se u 80. To će biti takmičenje organizovano, znači gde će biti premotavanje kaseta olovkom, klikere, crtaćemo grafite, bit će breakdansera, onda niške džedaje, stripove, berzu ploče, izložbu starih nosača zvuka i tako dalje i tako dalje. Inače, pozitivni, rekli smo 4. juna, naravno u 10 sati, od 10 do 8 je, znači, to je pozorišne predstavice, bendovi, dečji horovi, plesači, sve ovo što sam sada znači nabrojala, to će biti do 8 sati, a posle ide Illusion Stage, koji je od 8 do 1, jel te, možda produžimo dalje, tu će biti grupa Beatles i Queen, neka tribut bendovi, koji će nam ulepšati naravno kompletnu zabavu i kompletnu, tako da stvarno pozivamo sve slušalce vašeg radija da dođu i da uživamo svi i da se stvarno ludo provedemo. E sad, ponekad je za kulturne događaje u našem gradu izgovor mnogo para košta, a u poslednje vreme je loše vreme, priprema se kiša i tako dalje. Odgovor na prvo pitanje, da li je sav sadržaj besplatan? Naravno, sav sadržaj besplatan, zato i treba da dođemo da živimo Dušanu se besplatno, dođite samo da se družimo. A u slučaju kiše? Ja mislim da i to doživljaj. Ja mislim da je to doživljaj. Ja se sećam da smo nekada, ja kažem, na koncertu pada kiša, vi nemate ništa lepše, slušati dobru muziku, kiša pada, pa ja mislim da je to samo još jedan lep doživljaj u životu. Kiša nije nešto što treba pobeći, nego što treba isto uživati. Dakle, 4. juna, od koliko sati smo u Dušanovoj? Ujutru 10 krećemo, znači do 1 iza ponoći, tako je. 4. jun, zabeležite u svom kalendaru, poštovani slušalci, podsjetit ćemo se još par puta sigurno do početka festivala, a sada možda smo, ne znam da li si imala nekad situaciju kada odeš na neki sastanak, te 80 i tako dalje, ti se ispričaš sa nekim momkom i tek na kraju se upoznate. Da. Ja sam želeo da me prvo zainteresujete šta sve to radi Studio Glume Teatar, pa sada da se upoznamo. Dakle, Studio Glume Teatar postoji od kada i šta je ono što nudi klincima? Studio Glume Teatar postoji već 10 godina, punih 10 godina i radimo svašta. Mislim, malo je onako grubo rečeno to svašta, ali jeste tako. Šta je onako, na čemu najviše se bazira, znači, naš rad? Najviše se bazira na tome da učimo prvo pravilan govor. Da učimo, znači, šta je pravilan, šta je nepravilan govor. Da učimo, znači, da otvaramo usta, da govorimo bez poštapalica kad trebamo nešto da kažemo, da imamo jednostavno direktan odnos sa partnerom, sa kim treba da govorimo. Ja kažem, možda i roditeljima kad dođu kod nas i kad pričam, nije uopšte svrha deca sutra da se bave ovim poslom. I ne, može, ne može, znači, uopšte nije, znači, svrha je cele priče da deca stvarno nauče jedan lep govor, jednu sigurnost u sebe, što gluma stvarno jako znači, i dobijate glumom tu jednu veliku sigurnost, jednu veliku komunikaciju, što svakom čoveku je to potrebno. Eto, time se bavimo, radimo onda razne predstavice, putujemo, idemo često za Beograd, tamo obilazimo akademiju da vidimo kako to nastaje glumac, šta je glumac, da gluma nije ništa i glumac da nije, da smo mi obični isto ljudi kao i svi ljudi.
ovaj, da treba da vide, znači od same osnove kako krećemo, onda male klince obavezno vodimo kod Branka Kockice, on im izlazi znači u susrede da vide ovaj, kako je, šta je, kako te male predstavice nastaju i šta, šta se radi tu. Ovaj, a stariju grupu dece ovaj, odlazimo u velika pozorišta gde kasnije imaju, ovaj, kad odgledaju predstavu, imaju druženje znači, sa tim glumcima da vide šta je, kako je, da pitaju kako je nastala taj lik, kako se radila uopšte kompletna predstava. I eto, to bi bilo to. I ko može biti član teatra? Član može biti ovaj, bilo ko, odnosno deca od 6 godina pa nadalje. Meni je došao recimo prošle godine ovaj, jedan učenik koji je završavao ovaj fakultet i molio me prosto da uradim neke vežbe sa njim jer je imao svaki put strah kad izađe na ispit, prosto tu komunikaciju mu nikako nije ovaj, išla. Došao je, doktorirao je, uspeo je i bravo za njega. I kako da pronađemo teatar? Studio glume teatar se nalazi u Hajduk Veljkovoj ulici broj 15. Radno vreme nam je uveče, znači od 7 do 10 uveče, znači drže se inače časovi 2 puta nedeljno. Po raznim grupama, mi smo svaki večer i tu, ali različite su znači grupe samo u pitanju, različiti uzrast dece. Ovaj, časovi nam traju po 2 sata. Ovaj, što neki kažu da nam je to malo kad krenemo ovaj, da radimo jer deca prosto žive. Meni je jako drago što se deca tim putem jako otvaraju i što prosto neko ludilo koje nas danas okružuje ovaj, imaju gde da dođu i prosto da sebe isprazne i da nešto nauče, nešto lepo u kulturi, nešto stvarno divno i da upoznaju sebe, što je jako važno. Kažem, dođu deca pa kažu ne znamo šta ćemo s rukama kad govorimo, pa ne znam, pa jao, pa kako će ovo, pa kako će ono. I prosto tu postoje određene stvarno vežbe koje smo radili na akademiji i ovaj, onda to kod urade stvarno su drugačije mi deca. Ja imam decu koje već 8 godina ovaj, dolaze kod mene i divne uspehe imam stvarno sa njima. Vidi se da možemo mi da pričamo još dugo, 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 ali da. Eto, radio i vreme, moramo da završamo razgovor, ali pre nego što se oprostimo, želim da mi obećaš da ćemo jednog dana predstaviti samo studio glume teatar zajedno sa mališanima, može? Može, naravno, da. Dogovoreno. Dogovoreno. E sad, za kraj, jedna situacija, ja volim da moji gosti zamišljaju situacije. Može. Ja sam roditelj Maše koja pohađa školu glume. Mašu, zamišljamo Mašu. Dobro. Ne znam da li imate Mašu ili ne. Može. I čujem da Maša stalno govori kako nastupamo 4. juna. Dobro. Međutim, ja sam mnogo zauzet sada obavezama, nemam vremena, imam minut vremena da mi objasniš šta je to što nas očekuje 4. juna od škole teatar. Tačnije od studija teatar. 2 predstave, 3 fenomenalna mjuzikla koja će, ovaj, gde ćemo svi uživati i gde će nam stvarno biti ludilo, predstavice gde će klinci plakati i smejati se i gde ćemo pevati svi zajedno i veseliti se. Zato dođite i uživajte sa nama jer pozitivni je samo naš. Katarina, hvala na ovom gostovanju. Hvala i vama još jedno. Ljudi sa idejama, pridružite nam se. info@superradio.rs